Sinoć je održana još jedna sednica upravnog odbora fudbalskog kluba Balkanski nakon što je bivši trener Nebojša Rangelov podneo ostavku. U međuvremenu je klub za novog trenera angažovao Aleksandra Nackova, koji je vodio ekipu na utakmici prošlog vikenda. Razloge za sazivanje sednice objasnio je predsednik upravnog odbora Vasil Taškov. Nebojša je podneo ostavku, a mi kao uprava smo ostvarili neke kontakte i došli do rešenje da angažujemo isto čoveka koji je bio do februara meseca u klubu, Aleksandra Nackova, koji je vodio mlađe kategorije. Zbog svojih obaveza poslovnih i privatnih, on je dao ostavku zato što nije fizički bio prisutan u Dimitrovgradu. Kontaktirali smo ga, malo mu se promenila situacija, sad je već tu, radi u Subotici, putu i tako dalje. Tako da on prihvatio, on ima sve potrebne dokumente, B licencu, radio je sa mlađim kategorijom igru balkanskom, tako da nema potrebe da obrazlažem što se toga tiče. Prihvatio da radi i sa mlađim kategorijama, znači za istu nadoknadu koju imao i Nebojša Rangelov, imaju određenu nadoknadu kao dopunski rad u sportu. Na dnevnom redu sednice bila je i potvrda suspenzije igrača koji su napustili klub, dodaje Taškov. Fudbalski klub Balkanski je napustio Nikola Ćirić, dugogodišnji igrač Balkanskog. Čovjek je došao kod mene, pitao je, pokazao mi ugovor i tako dalje i otišao u FK Bor, a drugi igrač je Igor Aleksov, koji je otišao u FK Tenas Korajić, isto me zvao, pitao može, ne može, treba, ne treba, ima tamo procedura. A što se tiče ostalih igrača koji sam naveo, koji su bili pod suspenzijom, samo Miloš Milanov se vratio u klub jer se izjasnio da hoće da igra. Ostala petorica nisu, a Davor Petrov, Nemanja Kirkov i Denis Ivanov su od trećeg kola igrači FK Bor i da budemo jasni i da javnost Dimitrovgrada zna, isključivo i samo zbog financija potpisali su ugovore. Moram da vam kažem, možda grešim, možda mi neko uzme za zlo, ali svako od njih će dobiti 120.000 mesečno za igranje u FK Boru. Tako da Dimitrovgradska javnost zna da to nema nikakve veze ni sa mnom, ni sa Balkanskim, ni sa hoće da igraju, ni sa obavezama u Bursku, ima veze samo isključivo sa financijama. Znači, momci su naši angažman, dobiju izuzetno velike nadoknade, to je njihova stvar, mi u Balkanskom nemamo mogućnosti da isplaćujemo takva sredstva, ograničeni smo budžetom, kudi kamo i manje. Zbog svega navedenog, uprava Balkanskog je reagovala i angažovala desetak igrača sa strane, od kojih su trojice ili četvorice istog kvaliteta, kao i ovi koji su otišli, što pokazuje rezultati u poslednje tri utakmice, dve pobede i jedan nerešen rezultat, zaključio je Taškov. Kompletnu izjavu Vasila Taškova, predsednika upravnog odbora fudbalskog kluba Balkanski, možete pogledati na YouTube kanalu Radio Televizije Caribrod.